pričao neki glup vic skoro? Ti uvijek imaš neku budalaštinu. Imam, pa taj ono, mislim, nije skoro, ali ga volim ja ispričati. Došla TV ekipa na selo. Već je dobro. Da vide, malo svi su otišli u grad i daj da malo se animira, da se ljudi vrate malo na selo, to, ovo, to, i dolaze oni. I nasred sela stoji Brko, smije se oko glave, 2 metra u njemu. Nema mu smrti bez čekića, zdravljak, na. Aj, dobar dan, dobar dan, mi smo televizija, može neki mali intervju, može, može, može. Recite nam, gospodine, kakav je život na selu, eto, kakvi su ljudi, neki lijep događaj koji vam se desio i tako. Pa, Boga mi, dobro je ovdje, fini ljudi, dobro se jede, zdravlje, pomažemo se, ma ljepota, što da vam kažem. Znate, jednom sam ja ovcu izgubio. Jesam, Boga mi, cijelo selo je tražilo, pa, Boga mi, 7 dana, jest. Ali kad smo je našli, uzeli smo onu ovcu, izjeba smo je, ma ne, pa, dobro, gas, kam, ne možete kada je to na televiziji, kakva ovca, šta ste radili, nemojte, molim, ako možemo sad bez ovce, eto, ali, pa dobro, može, može, dobro, dobro, lijepo je na selu, dobri ljudi, ovake ljepote, niđe na svijet, ni izašli iz te vukojebine, fino, volimo, a znate, jednom sam ja kozu izgubio, jesam, Boga mi, i cijelo selo je, pa ide 10 dana, jes, ali kad smo je našli, ona koza sobra, mi sobra, uzeli smo, izjeba smo, ma go, dobro, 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 eto to smo saznali. U redu, hvala, ne znam, ima neki tužan događaj koji se desio u vašoj selu. Pa eto ima, Bogam, znate, jednom sam se ja izgubio. Pazite da se ne izgubite večeras. Jedan od jačih. A je, sad mi šalju i pričao sam ja davno kad je zvao Muel Hasu komšu, znaš da taj, kad je ba komšo Muel ovdje, kaže da ti si iznad mene, živiš vertikale, kaže da, kaže, koliko si ti uzao rolni tapeta za dnevnu sobu kad si stavio? Kaže, 13, hvala ti. Zove ga prekstra. Komšo, kaže da, meni ostalo 6 rolni. Pa i meni je. Da, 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 odlično. Pa nije ga pitao ništa drugo.